A kao što sam rekla u samoj najavi, ova korona zaista nervira. Evo, godinu i nešto dana je prosto tu, ne možemo, totalno smo promenili živote, svi smo promenili živote. E sad, na nekog to utiče na jedan način, na nekog na drugi, neko uspeva da se izbori sa tim, a nekome je potrebna i pomoć. O tome pričamo u nastavku. Moji gosti tim povodom, Jovana Bajkić, volonter psihološkog savjetovališta za studente. Jovana, dobrodošli. Dobar dan. I Nikola Tričković, također volonter, je li tako? Nikola, dobrodošlica i vama. Dobro mi došli. Evo, psihološko savjetovalište pokrenulo jedno interesantan projekat zajedno kroz krizu. Nekako ste i vi prepoznali da je ova pandemija zaista nekako utiče na sve nas i da je potrebno da se i stručni ljudi uključe u nekako rešavanje ovog problema. Jovana, zajedno kroz krizu, šta to znači? Zajedno kroz krizu je projekat koje je psihološko savjetovalište pokrenulo u saradnji sa Studentskim kulturnim centrom Niš. Bez njih ovaj projekat ne bi bio moguć, tako da zaista im se zahvaljujemo ovom prilikom na podršci ovom našem projektu. Projekat je zamišljen kroz tri neka dela i ta tri dela u suštini su i naši sektori u savjetovalištu, istraživački, edukativni i savjetodavni deo. Šta podrazumeva koji deo? Istraživački sektor se bavi istraživanjima i psihološkim testiranjima, to jest bavit će se u toku ovog projekta i testirat će neke, radit će konkretno psihološko testiranje na određene stvari sa ljudima koji se budu javljali, koji budu želeli da učestvuju u tome. Što se tiče edukativnih aktivnosti, imamo jako puno webinara i radionica. Ja bih, što se tiče toga, reč prepustila kolegi Nikoli. I što se tiče savjetodavnog dela, klijenti se također mogu javiti, mislim, klijenti, mi ih tako zovemo, jel, profesionalna deformacija. Ali svi oni koji imaju probleme, svi koji imaju problem, mogu da se jave? Tako je. Mi smo projekat definisali da bude podrška mladim ljudima, punoletnim mladim ljudima. U Srbiji... Ili uslov da budu studenti ili ne? Ne. Znači, uslov je da su punoletni i da imaju do 30 godina, jer su to mladi u Republici Srbiji po zakonu, znači od 18 do 30 godina, i da su ili oni ili član njihove porodice prelažali koronu. Tako da onda oni, ako imaju potrebu da razgovaraju o tom svom iskustvu, možda je za njih to bilo stresno, možda su se javile neke misli koje ranije nisu bile prisutne. Možda su ostali bez nekog? Možda su ostali bez nekoga, tako je. Mnogi ljudi jesu, nažalost, ostali bez nekog člana porodice. Možda, recimo, osjećaju neke emocije koje ranije nisu. Možda im je sve to čudno, sve je to novo. Možda su sada u njihovom ponašanju, u repertuaru njihovog ponašanja neke stvari koje ranije nisu bile. Možda su pasivni, nemaju koncentraciju za učenje ili za obavljanje nekih aktivnosti. Tako da, generalno, ako imaju potrebu da podele to svoje iskustvo i da dobiju podršku, to mogu uraditi tako što će se javiti nama i onda će dobiti nekog savjetnika koji će sa njima raditi putem Skype-a. Generalno su sve aktivnosti na online platformama. Edukativne su uglavnom na Zoomu. Savjetovanje se obavlja preko Skype-a. Evo, mogu da iskoristim priliku i konkretan mail da kažem. Dakle, ako imaju potrebu da se jave, da eto, razgovaraju sa savjetnikom, to mogu učiniti tako što će poslati mail na adresu zajedno kroz krizu@gmail.com. I javit će im se savjetnik koji će sa njima dogovoriti termin i eto, mogu da imaju do 5 susreta sa savjetnikom. Dakle, to bi bio neki sigurno njihovo vreme, prostor gde oni mogu izraziti svoje brige, razgovarati i dobiti tu potrebnu podršku od savjetnika. Podrška je, savjetnici su svi, vi ste studenti psihologije, je li tako? Da li svi savjetnici su studenti ili profesori psihologije? Konkretno u ovaj projekat su uključeni volonteri savjetovališta, a to su ili studenti psihologije ili psihoterapeuti koji su edukacijama, dakle sa različitim nivoima iskustva, ali su svi edukovani i svi već imaju iskustva u radu sa klijentima. Dobro, to je važno. To je jako važno. Kad kažemo, Nikola, edukativne radionice, šta po tim podrazumevamo? Ovako, pre nego što konkretno objasnim taj deo, ja bih samo da kažem kako je uopšte došlo na, kako smo došli na ideju da pravimo ovaj projekat. Naime, mi smo prošle godine, baš u jeku pandemije, sproveli jedno istraživanje, to je naš istraživački sektor je sproveo istraživanje, čisto da vidimo kako cela ova nova okolnost utiče na mlade.
I ono što smo mi dobili jeste da postoje neko povišenje ispoljavanja depresivnih i anksioznih simptoma, da tako kažem uslovno. Tako su u stvari rodile ideje o pravljenju ovog projekta. I onda smo mi hteli da to prožnemo kroz neka tri aspekta kako bismo mogli da damo punu podršku ljudima. Samo morat ću da te prekinem. Kad kažemo depresivne i anksiozne simptome, možda neko ne zna da se to baš tako zove. Hajde da kažemo koji su to simptomi. Ovako. Suština je da tu uopšte ne postoji, kako da kažem, jedinstveni odgovor. To može biti različito. Ovako, generalno, kad pričamo o anksioznosti, naravno, on, kao i svaka druga emocija, ima svoju ulogu u našem funkcionisanju. Međutim, ona postaje problem kad mi postanemo nefunkcionalni u svakodnevnom životu. Dakle, kad krene da nastane neka naša strepnja ili nemir ili iščekivanje, neko stalno iščekivanje, kad to krene da nam smeta i kad to krene da nas ometa u svakodnevnom funkcionisanju, onda možemo da kažemo da je to anksiozni simptom, to jest da je to nešto što bi trebalo otkloniti. Ili umanjiti, bolje reći umanjiti. Dobro. Depresivni simptom, da, predstavlja prosto tu neku beznadežnost. Ili ono što sam ja jako često imao prilike da čujem jeste ovo nikad neće proći, na primjer. Dakle, to su tako neka utučenost, možda bolje da kažem. Dobro. E sad, zašto to testiranje i zašto edukativni Dobro. Deo? Pošto je ovo zaista uticalo na razne načine na ljude i na mlade generalno, testiranje ima za cilj da mi zapravo ljudima koji pristupe tom testiranju, da mi njima damo neku sliku o tome kako oni to sve doživljavaju. Dakle, tu postoje različiti aspekti. Dakle, oni imaju mogućnost da popune taj upitnik gde će kasnije volonteri iz istraživačkog sektora njima dati povratnu informaciju i reći im vi ovako, vi se ovako snalazite s ovim, vi se onako snalazite sa tim i tako dalje. I onda oni, recimo, na osnovu toga znaju da li njima potrebno savjetovanje ili im je, na primjer, dovoljno da slušaju edukativne aktivnosti. Same edukativne aktivnosti imaju za cilj, mislim, ono što je generalno, da kažem, možda i najupečatljiviji cilj ovog projekta jesu upravo te edukativne aktivnosti. Mi insistiramo na tome da postoje kapaciteti, da svako od nas ima kapacitete da prevaziđe krizu. To i jeste poenta. Evo primjer, juče smo održali jedan webinar koji se zove, simbolično zove Ima snage u tebi da pomogneš samome sebi. Gde je profesorka sa našeg fakulteta, docent dr. Milica Mitrović, baš pričala iz ugla kognitivno-behavioralne terapije, gde je ona pričala tačno o tim kapacitetima i kako pojačati te kapacitete. Šta je ono što nam često prolazi kroz glavu i šta da radimo sa tim mislima kad one dođu. Tako da, ono što sam ja isto mogao da vidim, pošto je ovo drugi webinar koji smo održali do sada, jeste da su povratne informacije uglavnom pozitivne, da su ljudi zadovoljni i da uče, što i jeste svakako bio naš cilj. Pa jeste, zapravo se i uči da se izbori sa problemima. To je ono što sam ja malo pre pitala dok nismo upali u živ program. Prosto neko ima kapacitete da se izbori sam i prepozna ih u sebi. S druge strane, vi kažete da svi imamo kapacitete, samo treba da se pronađe taj neki način da oni prorade, jel da? Tako je. Svi imamo kapacitete da prevazimo krizu. Ono što me interesuje takođe, studenti se javljaju, mladi ljudi se javljaju, tako je bilo? Koliko ljudi je bilo na tim edukativnim radionicama i koliko se javlja za podršku zapravo vašu? Juče je konkretno bilo oko 150 ljudi, tako bi trebalo. Na Zoomu konkretno. Ono što jeste izazov u ovoj priči je upravo to što moramo da koristimo te platforme koje mogu da imaju ograničenja. Dakle, to je ono što je izazov u celoj ovoj situaciji bio kako naći pravi način da mi saopštimo ljudima sve te informacije, kako da ih pozovemo, kako da okupimo ljude, kako, razumete, mislim, prosto je bilo dosta tih... Pa pretpostavljam da ljudi treba da se otvore kad pričaju sa vama, teško je otvoriti se kameri, je li tako? Mada generalno ta ograničenja bi bila daleko prevaziđena da nema tehničkih ograničenja. Jel te, mnogo je veća bila zainteresovanost ljudi nego što je bio kapacitet na Zoom aplikaciji. Tako da mora da kažemo da su tih 150 mesta je za jedan dan zapravo popunjeno, sve te prijave. Da, svakako, ne gubi se ništa u suštini ukoliko neko, recimo, ne uspe da se prijavi za konkretan webinar. Mi svakako snimak webinara kasnije objavimo na stranici, tako da ništa nije propustio. Jedino što, recimo, je da propustio da pita nešto konkretno predavača, mada svako predavanje je snimljeno i izbačeno na stranici, tako da... To je odlična stvar. Dakle, sve edukativne aktivnosti, svi ti webinari će i dalje biti tu na našoj Facebook stranici Psihološko savjetovalište za studente i bit će dostupni. Dakle, moći će i kasnije da pogledate to svi vi, ne samo studenti, ne samo mladi. Kogod želi da pogleda, evo mene baš interesuje, da vam kažem da ću da pogledam. Ono što me takođe interesuje, se više javljaju devojke ili mladići? Pa uglavnom, konkretno na savjetodavne razgovore, uglavnom više devojke. Mislim, bar je to naše iskustvo u savjetovalištu. Ima i momaka, ali takvo je konkretno naše iskustvo. Šta ste to mi slabiji pol
ili se lakše pričamo o svojim problemima? Pa ja bih rekla da to potiče od vaspitanja generalno. Mislim, pogotovo na Balkanu, dečaci se od malena interesuju, to jest, ne interesuju, nego uče da budu jaki. Da oni sada ne pokazuju sve svoje emocije kao ajde nemoj da plačeš, nemoj, to je za devojčice. Moram da kažem da to nije idealan način vaspitanja. Mislim, niko od nas ne treba da kaže roditelju vaspitaj tako svoje dete. Ali generalno treba da učimo decu da istražuju, da razumeju sebe, da razumeju svoje osjećanja, da govore o njima, jer onda kasnije kad im bude nekada bilo teško zbog neke situacije, kada budu osjećali strah ili ljutnju ili iznenađenje, onda će oni moći da pričaju o tome i moći će da iskažu sva ta svoja osjećanja koja... A to je prvi korak ka iseljenju. Ja bar tako mislim, ajde, ja sam totalni laik, ali pitam vas. Da. Aha. Da razumeju to, da bi onda kasnije mogli i da pričaju o tome, iako im nije dovoljna podrška iz okoline, da možda potraži i podršku stručnjaka. Ali, dakle, to je prvi korak, razumeti to što nam se dešava, razumeti to sve što osjećamo. A generalno, mislim da se devojčice više tako vaspitavaju, bare tako u našoj kulturi. Da dečaci budu jaki. Slažem se, da. Svakako da. Sa muške strane. Ne mora da znači, naravno, ništa, ne postoji jedno... Generalizacija. Tako je. Nemamo jedno ono pisano pravilo i tako je. Ali prosto da, mislim da se dečaci mnogo više u našoj kulturi baš tako vaspitavaju. Budi jak, nemoj da plačeš, nemoj slučajno da pokazuješ svoje emocije i slično. Tako da to naravno vodi problemima. Dakle, lepo ste rekli, prvi korak iseljenja je upravo da znamo šta se u nama dešava, da znamo da prepoznamo te emocije i da znamo šta da radimo sa njim. Tako da svakako nije dobro sputavati svoje emocije. Dobro. Jeste vi od početka ove pandemije uključeni u sve? Jesmo, da. Zaista smo, da. Trudili smo se brzo da se prilagodimo svemu što se dešava. Mi smo se prebacili na online metod rada. Uglavnom smo tokom cele prethodne godine online dežurali, bar volonteri savjetodavnog sektora. A što se tiče edukativnih aktivnosti, mi smo ih i dalje organizovali redovno, dinamikom kome smo inače, uglavnom jedna mesečna aktivnost, samo što su bile online, dakle Skype, Zoom, tako te platforme, a ne uživo. I moram da kažem da mi je jako drago što su one dalje bile veoma posjećene. Znači, inače je posjećenost bila jako velika kada smo uživo organizovali stvari, ali bila je i sada kada je sve online. To nam onako daje nadu da ljudi žele da uče, da žele da rade na sebi, da žele da razvijaju svoje kapacitete i to je prevencija, to je prvi korak uvek. Raditi na sebi, da nam bude bolje, a ako nam treba ipak podrška, da onda već možemo i stručnjacima da se obratimo. Lepo što radite sa mladim ljudima, nekako mi stari smo zatucani zaista, u moje vrijeme i verovatno sad stari ljudi se teže odlučuju da se obrate psihoterapeutu, psihologu i psihijatru, jer je to nekako bilo sramota. Nekako sada shvatamo da zapravo ne da nije sramota, nego kao što idemo kod zubara, kod lekara redovno, dobro, mora da se vodi računa i o psihičkom i o unutrašnjem nekom zdravlju. I jako je dobro što radite sa mladim ljudima. Ono što me interesuje, rekao godinu dana, šta ako neko osjeti potrebu lično da vas vidi? Ne može da preko tih svih platformi da razgovara sa vama. Nezgodno mu je, želi lično, želi privatnost neku na kojoj možda dođe do vas. Jel radite i na taj način? Da, može da dođe uživo. Mi također radimo svakog radnog dana u zgradi Banovine. Mi smo na 3. spratu. Volonteri dežuraju, znači svakog dana, od 15 do 17 časova, tako da mogu da dođu i tako. Neko nema privatnost. Od 15 do 19. Izvinjavam se, od 15 do 19, znači od ponedjeljka do petka, tako da da, nekome nije u redu, nema možda tu slobodu da kaže roditeljima da hoće da dođe na razgovor, neko možda nema tehničke uslove, tako da svakako to mogu uraditi i uživo u našim prostorijama. I vas brine ovo što se dešava? Sad ja moram da vas vratim malo i na dnevne događaje. Nikola, nekako u poslednje vreme puno samoubistava, zaista. Ja mislim u ponedjeljak 3 da su bila i sve su to nekako mladi ljudi. Ali pričate među sobom o tome, ali pričate sa vašim mentorima o tome, da li je to posledica svega ovoga pandemije i čitava ova situacija u zemlji koja nije baš najnormalnija ili prosto ne znam, šta se dešava? Pa, u principu, koliko mi, da, diskutujemo svakako o tome, konkretno kad su u pitanju samoubistva, mi ne možemo nužno, sigurno da tvrdimo i da kažemo to je posledica pandemije. Da verovatno postoji neka povezanost, verovatno da postoji. Mislim, prosto, kažem, ne možemo da kažemo da je ovo lako, jer niko od nas nije doživeo
još uvek ovako jednu stegu i generalno strah, izolovanost, tako je, mislim, prosto ta komunikacija je nešto što je nama urođeno. Nama je potrebno da budemo sa drugim ljudskim bićima, sa drugim živim bićima u globalu. Tako da kad nam to oduzmete, da, dolazi do problema, svakako. Sad, koliko je to povezano sa samoubistvima, kao što kažem, verovatno da jeste. Sad, u kojoj meri? Naravno, svakako to jeste između ostalog bila motivacija i stvaranje ovog projekta. Upravo to što je nekad možda to jedno malo što će neko čuti od nas, ta neka mala informacija koju će dobiti na webinaru ili pročitati neki post ili nešto slično, možda je baš to ono što će ga skrenuti sa tog puta. Tako da, i to je između ostalog, ja zaista pozivam sve ljude koji imaju bilo kakve nedoumice, koji su u teškom stanju da prosto prate naš rad, jer ovaj projekat je upravo namenjen svima kojima je potrebna podrška. I koliko sam ja shvatila, te radionice su jednomesečno, međutim one su na vašoj stranici stalno, tako da kad god neko oseti potrebu da čuje i da se osnaži, može da uđe na vaš sajt i da pogleda i da nekako tu crpe snagu, je li tako? Da, tako je. Sada su čak i češće od jednomesečno zbog trajanja ovog projekta. U okviru projekta se češće održavaju. Ali da, sve su tu, znači na našoj Facebook stranici Psihološko savjetovalište za studente, na našem sajtu savetni.org, na našem Instagram profilu Psihosavet. Dakle, to su sve kanali naše komunikacije sa potencijalnim korisnicima naših usluga, tako da zaista pozivamo sve da prate tu i buduće aktivnosti da bi mogli da se prijave. Tu su formulari, tu su sve te snimljeni webinari i tu mogu dobiti te informacije kako da se možda jave i konkretno savjetniku ako im je potrebno. Dobro, i sad ja kažete, otvoreni ste, u stvari namenjeni ste radu sa mladim ljudima. Šta ako neko ko nije baš mlada oseti potrebu da razgovara sa vama, evo, čuje nas i vidi nas, ne zna kome drugom da se obrati, može li da se obrati neko ko je stariji od 30 godina, može li da dođe do vas nekako? Jel pomažete i takvim ljudima? Pa konkretno mi smo Psihološko savjetovalište za studente. Dobro. Tako da savjetodavni rad radimo sa studentima i eventualno sa punoletnim srednjoškolcima. Što se konkretno projekta tiče, tu nam se mogu javiti osobe koje imaju do 30 godina, čak i ako nisu studenti. Ili su završili fakultete. Da. Ali generalno što se tiče ljudi koji imaju možda i više od 30 godina, a potrebna im je psihološka podrška, ne treba da ih obeshrabri ovo što mi ne radimo konkretno sa njima. Zaista ima u Nišu jako puno centara koji rade i edukaciju i konkretnih savjetovališta. Potrebno je, hvala Bogu, imamo internet, jako je lako pretražiti sve informacije, pronaći psihologa. I također bih skrenula pažnju ljudima da ako slučajno odu kod nekog psihologa, napravi razgovor, na upoznavanje sa njim. I ako im nešto tu ne štima, ako, ne znam, možda misle da on nije psiholog za njih, da ne budu obeshrabreni, zato što psiholog ima svoje osobine, svoje karakteristike. Znači, mi smo ljudska živa bića. Mi smo živa bića, jel te? Znači, mi imamo svoje neke karakteristike, tako da u redu je ako nam ne odgovara taj konkretan psiholog. Možemo da odemo i na drugu adresu da probamo da nađemo podršku. Naći će se neko iza nas, sigurno. To ste sad lepo rekli, sad ćete to da mi pojasnite. Ali treba da kliknem ja sa psihologom na prvi razgovor ili ne? Kako sad to ide? Ajde. Pa to je zapravo jako, jako kompleksno pitanje. Nije lako odgovoriti. U suštini postoji nešto što se zove inicijalni intervju. Dakle, vi odete kod svog psihoterapeuta ili kod psihologa gde ćete te neke osnovne stvari utvrditi. Šta je problem, oko čega biste se vi, na šta biste se vi konkretno usredsredili, šta biste vi volili da radite, tako dalje. Ima tu puno stvari i na osnovu tog inicijalnog intervju u suštini može da se kaže da i psihoterapeut i klijent odlučuju da li će i kako će. Sad, da li treba baš na prvom intervju da kliknu, kako rekao ste, nisam siguran da li mora da bude nužno, ali svakako upravo ali to... Ali u svakom slučaju, ako se vidi da ne ide posle prvog, drugog, trećeg, apsolutno, može i da se promeni. Naravno da, tako, da. Ne mora da znači naša da... etika kaže u suštini da mi ukoliko vidimo da nismo u stanju da radimo sa nekim, bilo da je to da je prosto naša orijentacija drugačija od prirode problema koju klijent ima, nama etika kaže pošalji ga kod drugog. Dakle, mi smo, da kažem... Znači, vi prepoznajete to da ne možete da se povežete sa onim kome treba da pomognete naravno. I onda... Postoji puno pravaca psihoterapije, upravo iz tog razloga. I nije svaki problem za svaku vrstu psihoterapije. Između ostalog, taj inicijalni intervju i to ima za cilj, da prosto vidimo da li je ta terapija pogodna za tu vrstu problema.
Tako da, u suštini, mi ćemo uglavnom, ukoliko radimo etično, a ja verujem da moje kolege rade etično, da reći ćemo prosto, izvinite, ali vi niste za mene, imam preporuku, recimo, poslao bih vas tu i tu, i tako bi se rešio taj problem. Taj kolega može više da vam pomogne i to je to. Da. Odlično ste ovo sve objasnili, mnogo vam hvala što ste danas bili moji gosti. Ja se nadam još neki put da ćete mi doći da ćemo pričati o ovako teme. Meni je bar izuzetno interesantna. Projekat traje do kada? Projekat traje do prve nedelje juna. Mm-hmm. Dakle, još nekih meseci i po dana. Hvala vam puno što ste bili moji gosti, volonteri psihološkog savjetovališta za studente, Jovana Bajkić i Nikola Tričković, moji gosti bili, idemo na reklamu.